Male priče. Pilence na farmi. Na mirnoj farmi, ispod jedne stare kruške, kokoška je ležala na svojim jajima. Kokoda! Uskoro će se izleći moja dečica, tiho je govorila. Jednog jutra, krc, jedno jaje se otvorilo. Iz njega je iskočilo žuto, mekano pilence. Piu, piu, reklo je veselo. Pilence je bilo radoznalo i puno energije. Dok su braća i sestre spavali, ono je istrčalo napolje. Hoću da upoznam svet. Na livadi je srelo veliku belu životinju. Ko si ti? Upitalo je pilence. Ja sam ovca. Be, odgovorila je ovca. Pilence se nasmejalo i reklo. Piu, piu, pa otrčalo dalje. Pored štale, jedan golub je kljucao semenke. Ko si ti? Upitalo je pilence. Ja sam golub. Gu, gu, reče on. Ja sam pilence. Piu, piu. Pilence je stiglo do malog jezera. Na listu lokvanja sedela je žaba. Bila je mirna i ozbiljna. Kre, kre, rekla je tiha žaba. U jezeru je plivala mama patka sa svojim pačićima. Kva, kva, pozdravila je pilence. Mogu li ja da plivam sa vama? Upitalo je pilence. Pazi, voda je hladna, rekla je patka. Pilence je skočilo u vodu. Pljus! Ali voda je bila duboka i hladna. Počelo je da maše krilima. Mama patka ga je ubrzo izvukla na obalu. Kva, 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 mislim da je vreme da se vratiš svojoj mami, rekla je nežno. Piu, piu, gdje mi je mama? Pilence je trčalo natrag preko livade, kroz dvorište i pored šupe. Kokoda! Čula se mama kokoška. Tu sam, mama! Uzviknulo je pilence. Upoznao sam ovcu, goluba, žabu i patku. Farma je divna. Onda se ušuškalo ispod maminog krila. Tu je bilo najlepše.